znači... Da, koliko znači da manifestacija se Beograd i za region? Pa znači puno vidiš koliko ima ljudi i koliko hoće to kraje. Ispustite malo mikrofon. 4-5 godina. Znači, sad prvi put sviramo kada je Bina s ove strane. Kad sam zadnji put svirao, bila je s one strane. Tako da, eto, to ti isto govori o trajnosti. Mislim, bit će mnogo ljudi. Dobra je sve pista. Koliko će vaš nastup da se razlikuje u odnosu na vaše solističke koncerte? Pa, razlikovat će se jer smo ograničeni vremenom svi. Mi imamo 70-75 minuta. I to je jako teško nama da uklopimo jer obično sviramo 2,5 sata. Ali dobro, kapiram se stilovski nastup. Šta vi očekujete za? Očekujem dobru svirku i raspoloženu publiku i danas raspoloženu na Bini. Ja se samo izvinjavam, ali možete samo malo da spustite mikrofon jer nama ide ovu emisiju, kolege? Ja, možete? Hvala. A koji vam je omiljeni festival? Koji mi je omiljeni da. Festival? Mislim, ja imam omiljeni, mislim. Svi su festivali dobri kad se dobro napravi. Kako uspevate da održite pesme toliko godina i uvek da budete novi, inovativni i prosto da pronađete publiku? Sad ste snimili pesmu i 21. vek, imamo i 20. vek, pa eto, malo da nam ispričate šta se razlikuje. Pa mislim, sami vekovi se razlikuju po sebi, pa je onda se i pesme razlikuju. 20. vek je malo veseliji, a ovaj 21. je malo, da kažem, manje vesela pesma od 20. veka, ali takav je i vek, pa onda da bude u skladu sa vremenom. Ovde vas sluša publika ne samo iz Beograda, nego iz cijelog regiona, ljudi dolaze na ovaj festival i to publika koja je raznovrsna u smislu godina. Koja je tajna vaših pesama da komuniciraju i sa mlađima, ali i sa generacijom koja je stasavala uz vaše pesme? Stvarno ne znam, ali mi je mnogo drago kod toga, jer nama dolaze ono kao što je bila nekad reklama za politiku i zapadnik od 7 do 77. I stvarno dolaze ljudi moje generacije. Ja mogu, ali ne mogu sigurno da okrenem na tri strane glave, to je od svih stvari, šrobo sam kući. Tako je odlično. Izvinite, kad malo pre kažete od 7 do 77 sve generacije, kako vi osjećate kada vidite u publici decu koja se faktički nisu ni rodila kada ste vi počeli da... Lepi osjećaj. Malo je glup osjećaj, jedino kad pričam tebi, a gledam sam. Takve situacije što ja ne mislim, dobro je. To je ovo isto što sam malo pre rekao. Imam publiku različitih generacija. Ne znam kako, ne znam u čemu je tajna, ali očito da ja pravim takve pesme koje prolaze kod svih generacija. Koliko pravite pesme u trenucima onako pojačanih emocija? Jel radite na emociju ili više onako? Pa da, kako kad, ali mislim, najbolje pesme se rade na emociju. Rekli su nam bez privatnih pitanja, nećemo puno o tome, ali mene zanima kako se osjećate kao slobodan čovjek? Pa mislim, mene baš ne zanima to što tebe zanima, kako se ja osjećam kao slobodan čovjek. Rekli smo da neće biti privatnih pitanja. Ljudski, onako. Tako da ti kažem, ljudski, onako, neću ti kažem ništa. Dobro. Ja sam pokušao, naravno. Da, eto, ja sam ti lepo odgovorio. Kako reagujete kada prosto ljudi kažu da vi ne starite, da prosto izgledate... Pa dobro, znam, ja isto imam neke svoje fotke od pred 30 godina. Pa kad pogledam, vidim da uopšte ne... Ali mislite da je to stvar duha i pozitivne energije? Najbitnije je duh. Pozitivna energija i ja mislim to što ja volim ovaj posao, mislim ja volim da sviram od 17. godine profesionalno i nisam nikad ništa drugo radio osim muzike, ali stvarno sam svirao tih, pa boga mi jako računao čorbu preko 40 godina. Vi radite muziku i za filmove, ili tako, i za serije? Pa radim. Mislim, to volim da radim,
prisilno, kad je bila korona, imali dovoljno vremena, pa su mi uradio nešto više muzike i da, za pozorište da i za film i to, a ono, volim za igrane filmove, da volim da radim, ono, volim i za pozorište. Super nam je uspela muzika za Mačora u čizmama za Boška Buha, to je dečija predstava, napravili smo dobro. Imate turneju konstantno, znači evo 6 dana vi nestajete bukvalno, kako izdržavate? Pa, to je već neka rutina koju smo naučili kako da, kad da legnemo, kad da ustanemo, kad da jedemo. Mislim, mi prek sutra sviramo Herceg Novo, pa onda imamo Opatiju, Trogir, Makarsku, Zaječarsku gitarijadu, mislim. Da, da. I svašta, Kidričevo, tu nisam nikad bio. Tako da, to je sve do kraja avgusta, onda još, mislim. A kad ustajete vi? Pa kad ustajete? Kako kad? Mislim, zavisno od toga kad moram. Mislim, ako je avion, nekad ustajem u 4, ako mogu da spavim, mislim, onako, ako ne radim, negde oko 9, pol 10. Je li ima straha od korone? Pa što je bilo i prošlo je, mislim, primio sam 3 vakcine, ne pitam, jednom koronu i sad šta da... Evo za kraj, da vas pitamo sa kojom pesmom počinjete? A, to nije fora da to, ja ne znam zašto ljudi da ono vole, da kao kojom pesmom, pa mislim, treba da bude iznenađenje. Dobro, ništa. S nekom našom popularnom pesmom. Dobro, pušta.